Sine, ti ne da si antitalent za ukapirat vic. To ovo dva nisi uopće shvatio do sad. Ali ovaj ti je sad, znaš kako je, jasan je ko dan. Znači skužit ćeš odmah, poderat ćeš se od smijeha, valjda ćeš se potapisono od smijeha. Znaš kakav je vic? Ajde. Slušaj me sad. Znači ovak, dođe patak u kafić. I kaže, daj mi 2 pive, cijeli dan stavljam knauf. Usta su mi suha. I on veli, patak, ti govoriš. I on, šta se čudiš bez veze? Daj mi 2 pive, cijeli dan stavljam knauf. I on mu da 2 pive i patak popije i ode. I ne prođe pol sata, dođe drugi neki lik. Kaže, Bog, ajde, daj mi neku pivu, došao je cirkus, pa slažemo ovo. Veli, što cirkus je došao? Veli, da, cirkus, tu smo baš na livadi. Veli, pa čovječe, sad prije pol sata mi je bio patak koji govori, hoćeš da mu dam broj, da vam se javi, to vam je sigurno interesantno. Veli, čovjek, normalno, daj mu broj. I dolazi patak opet nakon pol sata, veli, znaš kada je, stal sam 200 kvadrata knaufa, suh sam od prašine, od svega, daj mi 2 pive. Veli, patak, sad je bio direktor cirkusa ovdje, daj, molim te, odi mu se javi, tamo sigurno će. Veli, patak, čekaj malo, cirkus, kaj to je šator, pa životinje. Veli, on da. Veli, pa kaj ću ja tam s knaufom? On u biti traži posla, ali bi onda nastupao? Da. Evo, sjetim da ovdje kako se okreću zupčanici u glavi. Čuje se krr. Ne kužim, on je patak i onda on... Da, ali patak koji? Koji u cirkusu. Ne, nego patak koji priča. Znači to je recimo bar malo čudno, jel tako? Dođe patak u objektivu i priča. Da. A dobro, i onda je stavio knauf